Dragi moji, dobrodošli mi na kanal. Ja sam Ana, ovo je video o martu mesecu. Šta nam anđeli poručuju i zamislite želju, izaberite kartu. Zamislite želju, izaberite kartu i upravo pred vama želim da zamišljamo želju, da izaberemo kartu, da promišljamo karte i da zamislimo sve one željice koje su nam ostale neispunjene, da mačice poradimo na njima. Mart mesec, nova sezona, novi način da, možda i novi način i novi vid, evo kad kažem novi način, odlična karta kaže sijaj kao tvoje unutrašnje svetlo, odnosno kao svetlo koje ti se nekako pojavljuje poput slave, poput grada koji je pun sunca i meseca, doslovno znači pun sunca i meseca, obasjan suncem i mesecom, suncem danju, noću, mesecom. Upravo tako trebaš da sijaš poput ove vile koja kaže da ispunjenje želje će se desiti i da u suštini trebaš da se oslanjaš na tvoj unutrašnji osjećaj. Evo prva karta koja je izašla za ovo martovsko otvaranje, za grupice koje ćete vi izabrati. I namjerno biram grupice pred vama, odnosno mešam kartice pred vama, da biste vidjeli šta će se desiti svima nama u vezi naših željica. Ne zaboravite video o šolji i gledanju šolju, zamislite želju, izaberite šolju, pritisnite želju, a također jedan od novijih i naravno moja mesečna prognoza za mart mesec i uopšte moje prognoze za svaki segment u našem životu. Evo razmišljam gdje ću sa kartama. Pravim raspored. Razmišljajte o vašim željama. Zašto? Mart mesec je mesec kada možemo iznova poželjeti nešto što smo možda želili prošle godine, a nije se obistinilo, nije se ispunilo ili je zapelo. Negdje je mačice doslovno zapelo. Ajmo da otvaramo karte. Da, hvala vam što me pratite, hvala što ste sa mnom, što me gledate, što se družimo i naravno zamislite želju. Vreme je da se kaže karta, pokrenete i da uradite nešto za sebe. Idemo. Zvonce sa desne strane, da se pretplatite na kanal. Svi koji niste, ne zaboravite, pretplatite se i tada ćete dobiti videa koja, odnosno listu videa koje sam spremila za vas. Svašta nešto interesantno u ovom periodu mart mesec. Ajmo malo ovako da promešamo drugačije. Naravno, moje društvene mreže Ana Secret 26, Instagram profil, možete mi pisati koji video želite da vidite, tematski video i možete tražiti koju divinacijsku metodu želite da vidite i da radimo na kanalu. Razmislite, fokusirajte se, neću da vas ometam, malo sam promešala karte na drugi način. Zamislite želju, izaberite kartu. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, tri, četiri. Da. Četiri. Tri. Dva. Što ne bismo malo promešali karte i ovako. Ajmo da vidimo šta mi kažu anđeli. Da li će ispunjenja želja da bude? Da vidimo. Svaka karta nosi određenu poruku. I naravno tu su moje videa za svaki dan. Pokušavam da vam namestim ovako da možete da vidite. Kaže u zemlji se, doslovno u zemlji se. Priberi se, saberi se. To ne znači da ste kritikovani, naprotiv, to može da znači da se mnoga dešavanja dešavaju, a da vi toga možda i niste ni svesni. I ostale su dve karte, tumačit ću je u skladu sa kartama koje mi se pojavljuju. Kaže karta, kada
se odrekneš nekih stvari koje te negde vezuju u stvari. To je možda materijalni deo. Mada nisam za odricanje, ali mislim da materijalni deo uslovljava i duhovni deo. Kada ste namirenog stomaka, možete razmišljati i o tom duhovnom delu. Kada postanete svesni da je vaše telo i vaš fizički svet postaje nekako razdvojen i odvojen od tog psihičkog, mentalnog, kako god da se gleda, duhovnog, vi postajete svesni svojih mana, svojih vrlina, postajete svesni nekih lepih dešavanja koje vam se mogu desiti, a da nisu pod kontrolom materijalnog. Materijalno jeste da je neophodno i ova žena upravo jeste na nekom, na nekoj livadi, cveće je oko nje, jeste na nekom sigurnom mestu, jeste zemlja jako blizu, li kaže u zemlji se. Ali obratite pažnju na svaki pokret, obratite pažnju na miris, obratite pažnju na sitne male znake koje možete dobijati tokom vremena. Svi vi koji se pitate u ovoj prvoj grupi, zamislite želju. Možda ćete imati priliku da neku želju preosmislite, u stvari. Ne bih rekla ni da ćete imati priliku, nego mislim da ćete preosmisliti neku želju. Jer ta želja mora da dođe u nekom drugom obliku, u nekoj drugoj formi. Mora da se preformuliše. Možda će vas i neka situacija, doslovno, sad kad bolje pogledam, i naterati. Kad kažem naterati, ne mislim ništa negativno, nego pokazati da vaša želja može da se do nje dopre, dospe, ispuni i malo na neki zaobilazan način. Balansirajte. Doslovno kaže, mi vam pomažemo da balansirate vaš spiritualni, duhovni i materijalni život i da uživate u ispunjenju zemaljskog života. E, upravo to balansiranje, svi kažu balansiraj, u stvari najteže je balansirati. Druga karta kaže ask, to jest moli ili pitaj ili zamoli ili zatraži. Pitaj nas da ti pomognemo u ovoj situaciji i mi ćemo istog trenutka da radimo na tome u ime tebe. Ta karta može da označi i pitaj nekoga za pomoć. Ne moraš sve da radiš tvrdoglavo sam, tvrdoglavo sama. Ne moraš da forsiraš neku situaciju, naročito ako ti nije volja. Ako si u stanju ovog daydreaminga, daydreaming je u stvari opušteno sanjarenje, opuštanje, meditacija. Ako ti nije do nekog rada, ako ti nije do preuzimanja nekih akcija, pitaj druge da nešto urade za tebe. Možda ti na kraju duguju uslugu. Možda vi koji gledate ovaj video iz prve grupe, možda vam neko duguje uslugu. I ova želja može da se ispuni tako što zamolite, podsjetite. Možda to ask nije zamoliti, nego sa tim pitanjem podsjetite nekoga da je dužan da vam ispuni uslugu. Mi kaže, vladamo mnogim zakonima univerzuma, a jedan među njima je slobodna volja koja vam dozvoljava da napravite vaše izbore, vaše odluke, a mi strpljivo čekamo na vaš zahtev. Pa upravo ta slobodna volja proizilazi iz ovog, moram da kažem, uzemljenja. Ne mora to da bude uzemljenje da ste vi negde poleteli, nego nekada je dobro razdvojiti iluziju, san od realnosti. Nekada je dobro biti na zemlji. Nekada je ovo podsjetnik da vam neko duguje uslugu i zašto vam ne bi tu uslugu koju vam duguje ispunio. Ask je podsjećanje da imamo i slobodnu volju, da imamo razne mogućnosti koje su nam ovde date. Druga karta, odnosno treća koja se pojavljuje, nevinost. Čistota. Slučajno je na karti dete, žena koja brine o svom detetu, o svom čedu i kaže, voljeni vaši, svaka vrsta krivice u istini, da, svaka vrsta
Ne trebate da osjetite, trebate da se slobodite krivice, sve vrste krivice koje postoje, osjećaj da vi nešto ne radite kako treba, ili osjećaj preispitivanja, ili osjećaj da niste nešto dovoljno dobri. To treba da nestane. To je, kaže, Božji posao, odnosno posao anđela. Kaže, give as a feeling da prestani, odrekni se tog lošeg osjećanja i tada ćeš prosvetljiti i osvetljiti ono što je dobro, ono što si dobro radio. Kada prestaneš da razmišljaš gde si pogrešio, šta si uradio pogrešno, gde je tvoja greška, gde je tvoj neki, šta je nesporazum, gde je zapelo, sve se nekako raščisti i sve dobije neki drugi smisao. Ne trebaš da osjećaš krivicu. Takođe, ni bes, ni da kriviš druge. Znači, taj bes i krivica se odnosi i da krivite sebe, ali i da krivite neke druge. I automatski, kad vi lepo sperete sa sebe taj osjećaj besa, krivice, ozlojeđenosti, svega nečega što vas je zaustavljalo u ispunjenju želja, cleanse i detoxify, da očisti, pročisti i sa velikom ljubavlju i poštovanjem mi vas molimo da se očistite, da pročistite sve vaše kanale, a kanali su i meridijani i čakre, i na kraju krajeva da vidite, protrljajte oči, možda ćete vidjeti realnu sliku situacije i pomoći sebi da afirmišete ono što stvari želite na najbolji mogući način. Ali kako? Bez stresa. Ova lepa žena je potpuno slobodna, čista, nosi cvet, a cvet je žut, a žuta je svetlost, kao i na početku ovog otvaranja. Prva karta anđela koja mi je izašla je karta svetlosti zemlje i opšta svetljenja, mraka i taj mrak taj mrak koji može da nam povremeno zamrači jasan vidik, ili da ne vidimo baš tako dobro. Zašto kaže mrak? Pa mrak, sad kad bolje razmislimo, u onoj karti je bilo pokazano mesec, da, mesec je mrak, a mesec je noću, a sunce je danju. E, taj mesec nekada daje iluziju, daje gubitak, daje konfuziju, daje nerealno očekivanje, daje krivicu. Mesec je i preispitivanje. A čega treba da se oslobodimo? Preispitivanja, previše preispitivanja nam nije dobro. Jer, a zašto bi se mi preispitivali? Pa sa jednom detoksifikacijom tela, uma, a na kraju krajeva brisanje suza i odustajanje od nekih napornih poslova, napora, mi pravimo prostor da ono što otpustimo, da dopustimo da nešto što volimo lagano dođe u naš život. I zato je ova detoksifikacija bitna. I zato mi je ono svetlo koje se na samom početku pojavilo, mesec i sunce, pa ona zemlja, ona velika kugla zemlje i onaj anđeo koji pokazuje, i mesec i sunce su u stvari svetlo. Samo trebaš da se privikneš na mod. A zašto vam to kažem? Kada se mi očistimo, kada pročistimo jasno i kada dobijemo neku jasnu sliku, kada dignemo ruke od tuge i svega što nas onako zatamljuje i zaklanja jasan vidik, sprečava da vidimo neku situaciju, novi partner se pojavljuje. Novi partner je doslovno novi partner, nova prilika, nova šansa, nova opcija. I šansa da sretnete nekog je bez greške, doslovno karta kaže. Sve je božanski orkestrirano i postavljeno na jednom točku koji je u pokretu i koji sazreva vremenom, odnosno kako se taj točak kreće, to je i odgovor na vaše molitve. Sad vam doslovno prevodim, ali razumeli ste me. Točak. Točak me podsjeća na vreme. Pa tačno je orkestrirano
da sve ide u neko određeno vreme, u određeni tajming. Obratite pažnju na nove ljude koji će biti poslati u vaš život. Vi ćete ih prepoznati po osjećaju za porodicu, po ugođaju, po sigurnosti, po samopouzdanju, po beloj boji možda, po svetlosti, po novoj energiji koju vi dobijate iznenada. I tada, naravno, šta drugo radite nego vidite jedino ljubav. Tada ćete malo i pogledati u prošlost. Zavirit ćete malo u prošlost, iznati karta Ask, pitaj. Look past the seam errors. Da, nemojte u samo prošlosti da vidite vaše greške. Pa to su bile greške i nekih vaših partnera i osoba koje ste vi volili i osoba koje su volile vas. I ovo srce koje drži ova žena, ona ukazuje, pa vidi samo ljubav, vidi samo emociju i osloni se na emociju. Ovi anđelčići vam daju podršku i kaže, dosta je bilo nesporazuma. Vidite, nešto što se tiče ove želje je vezano za neki nesporazum. Možda je nesporazum u tome što nešto niste rekli, izjavili, što niste nešto izgovorili, jer karta Ask kaže doslovno reci ono što misliš i kako se osjećaš generalno. Ovo je resolute, focus. Da, vi ste čvrsto uvereni i trebate da u stvari da budete čvrsto, da se držite toga, da vam fokus treba biti ljubav u svakoj situaciji i ta ljubav donosi healing, isceljenje na svim mogućim nivoima. Pa i na onim nivoima na kojima niste mogli da pomislite da vam do isceljenja može da dođe i da se nešto dobro dešava. I zato karta kaže, listen, slušaj. Quiet mind, beloved one. Da umiri tvoj um. Voli sebe, ne zaboravite. To je jedina istina. Nema osjećaja krivice, nema razloga da krivite ni sebe, ni druge, ni da optužujete ne sebe i druge. Ova karta listen kaže, slušaj tvoje želje i tada će se to sve manifestovati. To sve, to su želje. To nije jedna želja, jer ova karta ukazuje na više želja. Ovo srce podrazumeva najmanje tri želje u okviru jedne želje. Pa vi vratite film. Šta ste vi poželjeli u januaru, u nekom drugom mesecu, da se sada lagano obistinjuje? I šta vam ova karta poručuje? Life purpose. Šta je svrha života? Učenje, rad, disciplina. Mislim da ćete sa ovom željom promeniti vaš stil, životni stil i promeniti mnogo toga i izmeniti način ponašanja ili kako vas drugi gledaju. Možda su vas uzimali drugačije, uzimali su neke vaše postavke i neka vaše razmišljenja zdravo za gotovo. A ova karta je karta vreme pokazuje sve. I ova karta daydreaming i acceptance je kaže, u stvari kaže prihvatanje. Prihvatanje morat će vas prihvatiti onakvi kakvi vi jeste i iz toga kakvi vi jeste. Vi možete da ostvarite vaše želje. Grupa broj 1. Budite ono što jeste da znate da ćete biti nagrađeni za to. Novi partner, nova prilika, najmanje u okviru jedne želje, tri želje. U ovoj želji možete shvatiti i vašu svrhu, svrhu postojanja, bitisanja ili kako god. Ajmo grupa broj Juri grupe. Grupa broj 2. Već ste izabrali grupu 2. Vi koji jeste, pričamo o grupi broj 2. Da, i odmah ona kaže, pokažite, prikažite znake i anđeli vam pokazuju znake i znake vi primećujete. Doslovno kaže, obrati pažnju na znake koje ti dolaze i na nešto što je sigurno tebi namenjeno. Pa namenjeno čim karta kaže obrati pažnje na znakove. Znakove doslovno pored puta. Da vidimo. Da, znaci mogu da budu u primanju onoga što je poslato od univerzuma. Slučajno je ova lepa žena u ljubičastoj boji. Ljubičasta boja se
vezuje za boju anđela, za ispunjenje želja, za emociju, za ljubav, malo i za ljubomoru, malo i za zavist, malo i za otvorenost ka promenama, jer znaci nisu samo podsjetnici, nego i to perce, i to, i taj novčić, i šta god da ispadne ispred vas, i neki, neki zvuk specifičan, šta god da se dešava u ovom trenutku, u narednim trenucima, je znak pored puta na što vi trebate da obratite pažnju. Zašto? To je nešto na što treba da se oslonite. To je nešto što će vama dati, što će vama biti vodilja u vašoj želji. Pa da, može to da bude i neki neobičan događaj, neki neobičan susret. Nešto što vam se dešava na putu do, na putu do nečega. Do čega god. Do prodavnice, do pošte, do posla, sa posla, kući, šta god. Obratite pažnju na neki sinhroni događaj, odnosno događaj za koji vi možda nemate racionalno objašnjenje, a on se nekako javi. To može da bude i pesma. Vama univerzum iz druge grupe šalje poruke kroz pesmu, kroz pera, kroz novčiće, kroz susrete sa neobičnim ljudima. Šta ti to želiš? I logično da vam postavi pitanje, šta ti to želiš? Šta vi trebate da uradite i šta su tvoje prilike i to što ti želiš u suštini treba da materializuješ. Ali kako? Tako što pišeš, zapisuješ tvoje želje u jednoj knjizi želja, doslovno u knjizi želja, jer ovdje se radi upravo o knjizi želja i ta želja je u stvari skripta. Te želje su u stvari u skripti, a u okviru te skripte imam ko zna koliko želja i ko će imati prioritet. One koje su uredno složene, napisane i podvučene. Podvučene. Zašto? Zato što kad jednom jasno odredite koja je vaša istinska želja, to jest kada je podvučete, kada je zapišete, kada je formulišete, kada radite na njoj, kada povremeno otvorite vašu skripticu, vaš notes, vaše note, vaš zapisnik, vi aktivirate, molite anđele da vam ispune želje. Jer ne zaboravite, dobili ste ovo perce, dobili ste zvuk, dobili ste instrukcije. Dobili ste instrukcije univerzuma. I zašto da propustite šansu ako vam univerzum kaže sredi tvoje želje i uredi ih i namesti ih onako kako je najbolje da se ispunjenje desi. A mi ti govorimo kako napravi kolaž tvojih želja. I jednom kada čvrsto odlučiš koja je tvoja istinska želja, mi ćemo biti spremni da te ih isporučimo, da ih gurnemo doslovno u tvoj život. Mi ćemo požuriti, ovdje se radi o žurbi, mi ćemo požuriti, rush, malo pogurati, eto, doslovno pogurati ih u tvoj život. A kako? Pomoću magije. Možda je ovo neki ritual vama iz grupe broj 2. Možda je preporuka nekog rituala koje biste radili. Pa sam ritual je zapisati nešto što želite. Zapisati na papirić i ostaviti na sigurnom mestu, a povremeno baciti pogled i podsjetiti se. Da, to je magičan ritual. Eto, to vam karta pokazuje. I da vidimo šta znači ovaj okean. Da. I dozvolite snagu lepote vode, a voda je simbol emocija, odnosno, sad doslovno prevodim, dozvolite da emocije koje vas preplavljuju budu u stvari pročišćujuće, da vas čiste, da vas na neki način oslobode, da skinu sve neke terete, jer ta voda je krštenje, voda je nešto što nam uvijek treba u životu, bez čega ne možemo, ali voda i donosi, a voda i odnosi. I kada postavite postavku takvu,
da šta ti želiš je okean želja, da ti nemaš, ti možeš u stvari da želiš mnogo želja u jednoj želji, da to mogu da budu i pod želje. I upravo ova karta skripte, odnosno pisanja i zapisivanja onoga što želiš je poenta priče i to je magični ritual. A u tome će ti možda pomoći voda. Pa sad vidite vi na vašem dnevnom nivou i na mesečnom nivou meseca marta koliko ova voda može da vam pomogne. Možda ćete sprati neki osjećaj krivice, neki bes, neko nezadovoljstvo. Možda ćete pomoću te vode skloniti negativne ljude i neke negativne projekcije koje vi imate. Možda ćete sa gutljem vode da sperete nešto što je jedan ukus možda nečega što vas je itekako bolalo, možda je to neka povreda. Kažu, voda pere sve, sem obraza, i to je tačno, ali ovdje se radi o efektu. Ovdje se radi o fizičkom nekom dodiru sa vodom, ali i o magijskom elementu vode. Znaci skripta voda. A da, voda je provodnik. Možda izgovarate molitvu i u toj molitvi anđelima, anđeli sve čuju i primećuju i zapisuju. Anđeli vam kažu da ima smisla kada si pored vode, ima smisla kada zamišljaš želje, ima smisla kada se oslobodiš tereta i taj teret baciš negde u vodu. Da, šta god da je, može to biti spaljeni papirić, može to biti i neki broj telefona koji više ne koristite. Može to da bude i nešto što vi više ne koristite i to što ne koristite bacite u vodu, to će otvoriti put nekim novim prilikama. I čemu vi trebate da se nadate i u što da verujete? Pa upravo u vodstvo. Da budete puni poverenja u vodstvo, jer i ovo je karta anđela, i ovo je karta anđela, a ovo je karta znaka. Ovo je karta glasa koji može da dođe, ali glasa koji nam se može javiti iznenada kada razmišljamo kako da započnemo rad na nekim željama, odnosno kako da ih manifestujemo. Ovo je karta ideje, ovo je karta da ideja u akciji. Vi, kaže se, primate odlične ideje kao odgovor na molitve, ideja je realna i vredna truda i vi se možete kretati znajući da je svaki korak na pravom mestu, da, ali tako što slušate vodstvo. Slušate vodstvo možda kada ste pored vode, kada osluškujete žubor vode ili kada se detoksifikujete doslovno. Kada se pored neke reke ili pored nekog mesta blizu vode oslobodite, kada zamolite, iskoristite moment biti pored vode, iskoristite snagu vode, okeana. Ovdje je okean, ali ne mora da budete pored okeana, može to biti jedna mini fontanica u vašem prostoru, može to da bude i čaša vode, ali samo korisno iskorišćena, odnosno iskorišćena na način da se oslobodite nekog tereta. Ali ovdje govorim malo i o magijskom delu, jer ova karta kaže da zapiši ono što želiš i naravno koristi vodu. I veruj. Karta koja kaže veruj. Veruj da će pravo vodstvo doći do tebe, da je ta ideja koja si ti zamislila prava ideja, ali da se ona sama po sebi ostvaruje samo onog trenutka kad se potpuno prepuštiš. Ovdje se radi o prepuštanju. Ask for be open receiving support. Zamolite da budete otvoreni za primanje i podršku svega što je potrebno u vezi vašeg ideje. Pa zamolite anđele da vam pomognu, da budete otvoreni za svi kanali budu pročišćeni da tu ideju koju želite da vi realizujete. I u tome će vam naravno pomagati ko? Relationship. Relationship je veza. To može da bude i partner. To može da bude osoba koja tek dolazi u vaš život. Ali da se podrazumeva veza. Your primary, jeste, da, vaša primarna veza jeste Gospod i anđeli, ali svaka druge veze
su takođe veze koje prate, koje su bitne, koje proizilaze iz te veze. Primarnu vezu uvek imamo, ona se nikada ne prekida, ali da biste privukli, iscelili, balansirali, mi morate biti u skladu, blizu kreatora. Znate, kreator zna da ste vi blizu, anđeli su tu da prenose poruku, a ova karta ovde onda nagoveštava da je vama potrebno više poverenja i dokaza da će nešto biti ispunjeno. Tražite dokaze, tražite ispunjenje. Relationship je biti povezan, biti oslonjen na nekoga ili na nešto. Energy work je rad. To se jako poklapa, jako lepo poklapa sa ovim kartom okeanom. Jer okean je pasivan princip, princip pasivnosti, princip plime i oseke. A energy work je rad u rukama, rad, manualan rad. Life can be electrifying because it's essence. Da, vaš život može da bude toliko podložan promenama i pun promena i toliko naelektrisan i toliko pun energije, doslovno karta, jer ova karta označava i energiju. I vaše telo može biti veoma značajno energetsko polje koje pozitivno reaguje na ljubavne tretmane. Pa ljubavne tretmane, ljubav i u osnovi svega. Pa i u ovoj vezi, znate, šta bi bilo drugo nego ljubav, odnosno veza i partner koji se pojavljuje i nova prilika, ali samo trebate verovati. Verovati da je to nešto što je dobro za vas. I da vidimo šta mi se još pokazuje, što moram da vam kažem, da u vašim rukama i srcu se aktivira božanska energija, odnosno je aktivna ta energija koja isceljuje vaše voljene i vaše klijente. Pa u slučaju da želite više posla, ovo je i poslovna karta, da znate da ćete imati priliku da se aktivirate, da učite nešto, da se edukujete, da se doslovno promenite. Kroz kako? Kroz primjenu metoda. A gde su te metode? U rukama, manuelno. Možda je to pisanje, možda je to učenje, ne zaboravimo ove znaci i ovo crtanje. Možda je to neka metoda koju vi vremenom učite, možda je to primjena znanja, možda je to na kraju neka kompjuterska veština, na kraju može to biti i nešto što je, ne mora samo kompjuterska veština, to može da bude i jezik. Da. Healing energy to your loved ones and clients. To je isceljujuća energija. To što vi znate je vaša isceljujuća energija vašim klijentima i vašim voljenim. Da, veština na kojoj ćete vi raditi, možda ćete i menjati posao u ovoj želji. Topla preporuka. Imati prilike da oprostite, imati prilike da se vi pokrenete. Ova situacija daje priliku da iscelite, da oslobodite sve negativne paterne, odnosno, pa, kako bi to nazvala, uzorke. Ili uzorke, odnosno načine na koje se vi ponašate. Pa dobro, ali ovaj energy work, ovaj vaš rad, će vama pomoći u tome. Oprostite. Zadržite pažnju, vidjeći samo na drugoj osobi unutrašnje svetlo i nešto dobro. Dobro, zadržite pažnju, ali i slobodite, iznad je karta okeana, oslobodite sve što je negativno, sve što vas opstruiše. I tada dolazi perfect timing. Upravo perfect timing za posao koji vama sledi. Sada je perfektan moment da delujete prema vašoj inspiraciji. U stvari, tek sada. Kada steknete neku veštinu, ova karta je doslovno steći neku veštinu, primeniti neku veštinu koju imate, ali to je nova veština, to nije veština koju ste vi primjenjivali. Znači, da li je to
Da li je to nešto u vezi vašeg posla, da li je to u vezi vaše rutine, dnevne rutine, šta god da je. Da li je to rutina koja se tiče ishrane, šta god da je, podrazumeva i da oprostite nekome nešto i da vidite samo u toj osobi dobro. Mi ćemo vam pomoći da oslobodite i negativne misli, odnosno misli koje vas sprečavaju i misli koje vam ne daju da se pokrenete. Dobro, da vidimo ovde, feeling your energy, aha, i podići vas na jedno više mesto mira i razumevanja. Da, pojavu partnera, pojavu vodstva, primjena veština u vašem životu i promjena načina, da li je način života, da li je način ishrane, da li je način rada, uz primjenu neke nove veštine koje će vas pomeriti, odnosno pomeriti druge, tačno određeno vreme. Sve što se dešava, dobijate znak da radite na tome, da imate podršku, da verujete da je to partnerstvo, da je to rad i da u tom radu opraštate i sebi i drugima, ali u tačno određeno vreme. I na kraju druge grupe. Nagradi sebe. Ovo prelepo. Dete kaže da dosta toga ste se odrekli, dosta toga ste gubili, dosta toga ste možda gubili u smislu i vremena i davanja na kraju krajeva. Nagradi sebe, nagradi sebe. Ali to će se verovatno desiti kroz druge osobe. Možda će i vas neko drugi nagraditi. Možda vi ne volite sebe da hvalite. Može da bude karta i pohvali sebe. Jer ovo dete drži biser, biser koji je još u ovoj školjki i koga još nije svesan, odnosno this balance of giving and receiving is a, da, balans između davanja i primanja je osnova zadržavanja vaše energije, zadržavanja u nekom pozitivnom modu. Zašto kažem davanja i primanja? Pa zato što samo u balansu mi možemo da ispunimo naše želje. I da znate, ta želja, više želja se ispunjava tako što postoji tačno određeni tajming za to. Vi iz grupe broj 2 radite, očekujte osobu koja će vam popraviti status i da znate, morate da verujete, jer samo poverenje je u stvari iznad svega znak koga se vi trebate i itekako držati, kao onaj znak upozorenja na raskrsnici. Ajmo treće grupe. Ajmo treća grupica. Ja da čekam da vidim šta mi treća grupa kaže. Da vidimo. Poverenje, poduhvat, parode, lepa karta. Nema razloga da se brinete. I nema razloga da se vi brinete, vi iz treće grupe. Dok ja otvaram ove karte, kaže imaj poverenja u sve ono što ti se nameće, što ti se dešava, malo se pusti, nema razloga da strahuješ, jer negdje strah može da blokira. I u ovoj želji možda će vas neko kritikovati. Odmah bih to napomenula. Možda ćete biti predmet kritike, možda ćete biti negdje osporavani u samom početku i biti negdje gurani onako sa strane i kaže, energija se kreće i ne znači da je potrebno nekada imati toliko poverenja u sebe, koliko poverenja u anđela, koliko poverenje u situaciju oko vas. Ova žena je potpuno sigurna, ona se doteruje i uređuje, oko nje su zveri, često volim tako da tumačimo u kartu. Ona je potpuno sigurna iako i nekoj divljini. Izuzetno poučna karta. Pa nekada morate jednostavno da verujete situaciju koju jeste. Negde nema ni izbora, negde nema ni drugog izbora nego da verujete onome o čemu jeste i gde jeste. Karta ima poverenja, je karta i hrabrosti. Ova žena je jako hrabra. Možda vas gledaju kao hrabru osobu, možda vas gledaju kao pouzdanu osobu, sve vi to jeste. Ali vi to sve što emitujete, hrabrost, stabilnost, jačina, samopouzdanje, možda se ovdje više radi o samopouzdanju, to proizilazi
iz vašeg bića. Vi to jednostavno jeste. Šta god drugo uradili, vi niste vi. Vi imate samopouzdanje na izvoz. Ali vi verujete u sebe i tako vas i drugi doživljavaju. Jer karta koja prati ovu kartu iz treće grupe je karta wedding, nigde druge osobe, a karta obaveze. Kaže, marriage is union of two souls joined in love. Brak je unija dve duše ujedinjena u ljubavi. Pa znate, možda u ovoj ženi jesu dve duše. Možda je to njena svesnost o svojim kvalitetima i da nema takmaca, nema konkurenciju i da kao takva je kompletna. Jer wedding je karta završetaka, ovenčanja, venčanja, ciklus, novi početak. Dve duše u jednoj. Ova žena i ne traži pomoć nekog drugog, jednostavno je svesna svojih sposobnosti i svojih mogućnosti. Ova karta poduhvata, spremno se uhvati za svaki poduhvat, nije neko ko čeka da se događaj desi. Eto što se dešava kad imate dovoljno samopouzdanja. Ovdje se radi o samopouzdanju, o spremnosti da se uhvatite u koštac sa promjenama. I znate, što više hrabrosti imate, to više izazova i više avantura. Ova karta označava i samo zaposlenje ili ljude koji su sami sebi, pa vidite, sam sebi dovoljan, sigurno to i samo zaposlenje. Može da bude samo zaposlenje. Ili vi čak koji radite za neke sisteme, a možda ste toliko puni samopouzdanja ili imate neku autonomiju da vas nekako malo štrčite od drugih, svesni vi toga ili ne. I da znate, vi uvijek zapalite tu prvu iskru ili prvi plamen. Ova karta kaže, mi smo svi saradnici i timski igrači. Jeste, ali neko mora da zapali plamen, a to ste upravo vi. I vi se ne oslanjate na nekog drugog. Jednostavno, vi promjene u pravca vršite onda kada osjetite da je to potrebno. Ovo je karta znanja, ovo je karta učenja i edukacije. Mnogi od vas će u ovoj želji nešto da menjaju, da uče, da promjene način ponašanja. Ovo je promjena koja je orkestrirana novo rođenim nadama. Ovo su dečica, ovo su prilike, ovo su šanse, ovo su opcije. Ovo je karta opcija koja je pred vama najmanje dve. Ovo je karta pitati mudru osobu za savjet. Za savjet da biste započeli nešto samo i da biste krenuli u nešto novo. A to što je novo, kaže steady progress, spor progress, sporost. Ta sporost nije nužno loša i sporost vidim kao dobro. Zašto? Zato što sve što je sporo, što je temeljno, što je stabilno, što je neishitreno, ima obećanje da će se završiti dobro. Ovo je broj 3, ovo su cveće, ovo je svetlo, ovo je golub. Negde u onom mom prvom otvaranju, odnosno na samom početku sam rekla svetlo. I prvo je stvari svetlo, prvo je sveće, prvo je svetlost sunce ili mesec noću, a sunce danju. Golubice je mir, saglasnost, potpisi, pregovori, svašta nešto. Vi iz grupe broj 3, niz propisa, niz novih poduhvata, niz protokola i zahteva će prolaziti možda kroz vaše ruke i možda nekih papira i obećanja koje ste davno dali, kao da sada mogu da se implementiraju, odnosno da stupe na snagu. Kad kažem obećanja, mislim na akciju, na dela. I nemate razloga da se brinete u tome. Jer ako nešto sporo ide i ako ne znate neki pravi pravac, odnosno u kom pravcu nešto da usmerite, baš pravi pravac, 100% niste sigurni, nije to razlog da se brinete. Jer kaže, vi ste sigurni i ova situacija je pod perfektnom kontrolom božanskog i univerzalnog reda. Pa sve je u poredu. Sve je skockano po nekom redu, okoliko se god vi brinuli i razmišljali. I može vama neko od malčice da zavara trag, da se preruši, da se preokrene, da vas da vam pravi smetnje. Ali
Zastanite. A ova žena je zastala. Zastala možda zato što je umorna, možda zato što želi da proveri, zato što ne želi da se uputi u nešto nesigurno, želi da pita, želi da promeni pravac. Potpuno je sigurno u sebe. Ima anđela ili arhanđela, možda je arhanđela Mihajla sa sobom, kao velikog saveznika, neko ko će preseći te niti koje mogu da vas odvuku od nečega što vi želite. Jer pogledajte, ova je karta pokreta. Kada ste u pokretu, često iz te brzine pravimo greške. Međutim, ova karta promjena pravca, ova karta sporosti vas samo usporava, u smislu polako, ne žuri. I kada se ti dobro razmisliš i kada nešto što izgleda kao problem u stvari je deo vašeg rešenja, problem koji se pojavi je deo rešenja velikog problema koji je možda prisutan duže vreme. Znači, mali problemčić je deo rešenja, karikica u rešavanju velikog problema koji je pred vama. Kada se zastane, kada se razume razlog i šta stoji iza sadašnje situacije, sve će se razrešiti. Veruj u božansku zaštitu i bezgraničnu mudrost kao odgovor na tvoje molitve. Znači, veruj, zastani i veruj. Ova karta je karta zaštite. I time to go. Sunce izlazi, zalazi svaki dan na istoj aveniji, na istoj ulici, na istom mestu. I da, krajevi su srećno početak, u stvari radosno početak novih početaka, odnosno startuju. Sa krajevima startujemo novi početak. Eto, doslovno bih tako prevela. Krećemo u novi početak. I taj kraj nije kraj, nego je početak, nego je samo promjena pravca. I idite za tim. Go for it. Molitve i pozitivna očekivanja su slušana, oslušana, i neko će na njih odgovoriti. I ova je karta zaštite i protekcije na tom putu. Ovo je jako sposobna, jaka, moćna žena koja ide, kao i ova ovde, puna samopoverenja, samopouzdanja, nade, optimizma da pokrene situaciju. Pogledajte, ona je taj preduzetnik, ona je taj vođa, ona je taj i saradnik i timski igrač, ali i vođa koji zapali prvu iskru. Da, stay on your present path. Ostani na tvom sadašnjem putu i nećeš pogrešiti, dragi moji, vi iz grupe broj 3. Ostanite na putu i verujte u sebe, samopouzdanja zlata vredno. I nećete pogrešiti. Ajmo grupicu broj 4. Da vidimo. Oslobodite se, predajte se, budite iskreni prema sebi, igrajte se. Budite hrabri. Da, hrabrost. Spremnost na akciju. Karta porodice, doma. Karta fokusiranosti na sebe, na oslobađanje od prošlosti. Da, ovaj karta i spremnosti da se uhvatite u koštac sa mnogim situacijama. I na kraju karta bogatstva. Kaže se, oslobodi se i da blagoslovi su na putu. Be shower your blessings or da, ljubav. Ljubav i četvrte grupe, polje ljubavi. Polje ljubavi kaže, otvorite ruke i oslobodite energiju, oslobodite sve ono što vas potiskuje, oslobodite, u stvari otvorene ruke su oslobađanje. Same ruke koje su sklopljene su molba, prestanak. Zatvoriti ruke, sklopiti ih u molitvi je molba, je akcija. Otvoriti ruke je primanje, receiving. Kada su otvorene ruke, vi ste spremni za događaj koji pred vama, vi iz grupe broj 4. Otvorite ruke i vaše srce i ljubav, vaša ljubav će doći, odnosno imaćete i pomoći. Kada su otvorene ruke, to znači da je vaše srce spremno na ljubav i na pomoć i na akciju. Ali podrazumeva se da budete spremni, podrazumeva se da budete iskreni prema sebi i da
ne držite neku energiju. Upravo sklopljene ruke. Ovde su otvorene, ovde su malo sklopljene i to prekrštene. A to je, prestaje dotok energije, jednostavno blokiram dotok energije. To može da bude i nesvesna potreba vaša da se vi zaštitite pred nekom situacijom ili zbog neke situacije, ili da vas neko stavlja u jedan položaj nekog diskomforta, odnosno nelagodnosti. A ova karta kaže, dobro pogledaj u tvoje srce i ti ćeš znati istinu o situaciji. Možda vi sumnjate u neku osobu. Vi iz ove grupe broj 4, možda vi sumnjate da će sve da se odvije onako kako treba. U redu je sumnjati, ali to nije razlog da vi zadržavate događaj. Oslonite se na hrabrost i na jačinu da dobro brinete o sebi. Pa, brinite o sebi. Brinite o sebi i ova žena koja je negde zabrinuta, ona je zabrinuta jer se plaši da nešto ode od nje. Možda želi da zadrži jedan deo sebe, možda želi da sakrije jedan deo sebe. A sa druge strane, kada se oslobodite, kada se predate, jednostavno oslobodit ćete teret i balast koji imate. I karta igranja. Možda je ova žena u stvari osoba koja zadržava to dete u sebi. Kontroliše. Možda vam je naglašena samo kontrola, a karta kaže play, a karta kaže igri se, a karta kaže zabavi se. Vreme je da stavite sa strane vaš posao, ostavite sa strane vaš posao, don't worry, nemojte da se brinite, nemojte da we will oversee your... Mi smo već predvidjeli šta su tvoje dužnosti i obećanje, tako da nemojte vi da se brinite, oni... Univerzum gore je tempirao tačno određeno vreme kad ćete se vi igrati, kad ćete vi vaše željice i vaše poslovne aktivnosti ispuniti. Ovo je karta budi dete, igraj se. Ovo je karta zadržavaš možda. Možda zadržavate nešto u sebi da ne biste pokazali svoje slabosti drugima. Ovo je karta hrabrosti, ovo je karta smelosti, ovo je karta idem ja svojim putem, ovo je karta... I doslovno, ne mogu samo da kažem da je to samo smelost, to je i da situacija zahteva i ljubav i da zahteva i snagu i poverenje i da je mnogo ljudi upleteno u ovu vašu želju i da se vi ne možete samo igrati i zabavljati. Pa mi je logično da budete ovde, kaže, be honest with yourself, budi iskren prema sebi. Ono što zadržavate ima smisla, ali samo do određene granice. Pustite to dete, to unutrašnje dete u sebi da se igra i prepustite. Familija, porodica, deca, bliski, ovo je, kaže, situacija koja je duboko ukorenjena emocionalno u nama i biti član porodice znači određena dužnost, pa zato ste možda ovde u nekom malo zgrčenom položaju. Možda se plašite da se previše ne opustite i kakav ćete vi utisak ostaviti na vaše bližnje. Pa onaj ko vas voli, voli vas. Ovo su žene koje se igraju, koje se zabavljaju, koje se provode. Fokusirajte se na služenje, ali gde? Služenje kod sebe. Vaša duša radosno služi vama, da biste vi plivali na jednom konstantnom streamu, bliz je zadovoljstva, blagostanja, ali sve to treba hraniti, to treba podgrevati, to što vi treba da oslobodite kao neki grč, kao neku tenziju, osloboditi put ka užitku. Otvorite, nek se putevi otvore kao žitku. Doslovno bi prevela ovu četvrtu grupu. Oslobodite se jer deca često značaju obavezu, naročito ako su sa ovom porodicom. Mnogi vas nešto uslovljavaju, mnogi očekuju nešto od vas. Idemo kartu sledeću, let your past go. I child, previše dece, previše dužnosti, previše obaveza za vas u ovom trenutku. A vama se otvara prilika gde se vi dvomite da li se prepustiti ili, ili služiti. E tu je ova karta grča koji može da bude kod ove karta hrabrosti. Pa vi ste već vašu hrabrost, spretnost, jačinu dokazali. I ovde karta kaže da se vi držite vaše istine i mi ćemo stati tačno ispred vas i govoriti istinu ukoliko neko kaže da nešto ne radite kako treba, ukoliko se nečega bojite, ukoliko se nečega plašite. Karta koja kaže da.
mi ćemo stati umjesto tebe i govoriti istinu i zato trebaš i da se igraš. Ali da bi to uradio, trebaš da otpustiš neku situaciju koja je vezana za tvoju prošlost. Da, a spaljeni mostovi iza tebe, nemoj da obraćaš pažnju, dragi ili draga moja, dragi ti, vreme je da postavite nove granice i da ne gledate i da se ne okrećete i ne osvrćete za situaciju koja je bila u prošlosti. Da, nemojte da žalite za nečemu što je otišlo, što je nestalo, što je gotovo, što je završeno. I ova karta kaže, ti trebaš da brineš o tvom unutrašnjem detetu. Vidite, ovo je nečije dete, ovo su nečija deca, ovo je servis, odnosno služiti sebi. Ovo ste vi, potpuno vi sami, u vašem zadovoljstvu i životku. Nema razloga da zadržavate to. Nemate razloga da se plašite neke kritike. Jer ova karta kaže, ti trebaš da se brineš o tvom unutrašnjem detetu, kao i o drugoj deci, ali vi ste se o drugoj deci brinuli. I zato je ova karta, oslobodi se i predaj se, ima smisla. Kaže, tuž bogatstva i blagoslova te čeka kada se oslobodiš. Znači, već pretpostavlja da se niste oslobodili, da vam treba vremena da nešto prepustite, da se opustite, da se prepustite gde, čemu, igri, novom početku. I tako dobijate bogatstvo. Da biste iscelili vašu finansijsku situaciju, ovo može da bude grč i finansijske prirode, da biste to nešto iscelili, da biste se upustili u nešto novo, otpustite. Ne gledajte u prošlosti, iako je bilo grešaka, bilo je. Mi ćemo vas voditi u cilju da kreirate i prihvatite bogatstvo. Mi ćemo biti ti koji ćemo vam pokazati kako da kreirate i prihvatate bogatstvo. Tako vam karta kaže, a anđeli poručuju. I mi ćemo raditi zajedno. Da, nećete biti sami. Možda je ovo strah da budete sami. Možda je ova žena u stvari i muzika i spretnost i podrška i hrabrost i najava vašeg preokreta u ponašanju. I negde, ako sumnjate da ćete izgubiti podršku, da znate, vaša podrška je sigurno tu, onaj ko vas voli ostaje uz vas. Također, sva deca, uključujući i vaše unutrašnje dete, zahteva ljubav, pažnju, pažnju i pažnju. I mi ćemo vam jasno i otvoreno pokazati koliko energije možete dati vama, vašem unutrašnjem detetu i ljudima oko vas. Suoči se sa tvojom budućnošću hrabro i čvrsto. Evo, to je odgovor na molitve, kaže, treba će ti snage, treba će ti snage, da. Treba će vam sigurno iz četvrte grupe snage da se suočite sa nekom hrabrom odlukom koja će sigurno pomeriti granice i gde će mnoge ostaviti bez teksta. Da znate, imat ćete podršku voljenih, imat ćete podršku i možda ljudi koji vam i nisu toliko bliski, ali da znate, razumeće vaše potrebe. Dragi moji, ovo bi bilo čitanje za četvrtu grupu Zamisli želju. I neka se želja ostvari. Ne zaboravite se, pretplatite na kanal, da me zapratite na društvenim mrežama. U opisu videa su želje i kada koja grupa počinje. Dobro mi došli u mart mesec, zamislite želju i želje će se ostvariti.